Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strugunac, samo preko Skype-a je Darko Štošić koji je nedavno potpisao ugovor sa FFC-om na još koju borbu i dobio zakazuje borbu u Atini na FFC 22. Darko, da li možeš da kažeš nešto o tvojoj novoj borbi i novom protivniku? Pozdrav Lajo, ja sam u prevozu ovdje pa izvini. Ako, jeste, da, 19. drugog sad u Atini imam meč protiv Emila Zaharijeva, odličan borac, 22 pobjede, 6 poraza, bit će ovo vjerojatno moj najveći ispit do sad, tako da neće ovo što biti lako, ali dobro se spremam za njega, tako da mislim da pobjede neće izostati. Pobjedio je našeg najboljeg borca Aleksandra Radosavljevića, dok se Rođe još takmičio, tako da uopšte nije naivan. Tako da bit će ovo zanimljiv meč, gledajte to na Fight kanalu, će biti 100% prenos. Tako da to je to. Što se tiče ugovora, bio sam u Zagrebu pre par dana, vidio sam se sa Osan Zovkom. Bio sam sa mojim menadžerom Darkom Popivodom. Potpisali smo taj ugovor na još 3 borbe plus ova, znači 4, 3 plus 1. Tako da ćemo se vidjeti još ćemo neko vrijeme se gledati u FFC-u. Ako Bog da, pobedimo ovu borbu, sljedeće bi trebao već bude napad na taj pojas. Kako se zove, FFC se seli u Ameriku, tako da planiram i u Americi da radim. Tako da ukratko to je to. To je to. Od ove borbe mi dosta zavisi, tako da veoma mi je važna i nadam se pobedi. Šta misliš kako ćeš pobediti, s obzirom da si rekao da ćeš pobediti, kako ćeš pobediti? Pa nikad, kao što sam već rekao ranije, nikad ne idem ni na završnicu ni na nokaut. Spremam se najbolje što mogu, spremam se na 3 runde da odradim do kraja. Do sad se dešavalo, znači da mi se borbe završavaju u prvoj rundi. Vjerojatno da idem na taj nokaut, vjerojatno bi ga ja dobio. Tako da se vodim tom pametnijom malo politikom. Bolje ja lagano da se spremim za 3 runde, pa da budem siguran da imam snage za sve 3, pa šta bude. A sad umeđu vremenu, ako se desi prekid ili bilo šta, samim tim još bolje. Tako da mi je samo važno da ja budem spreman za 3 runde, a bit ću 100%. Imam novog trenera za kardio, David Radulović. Tako da, to je to, bit ću spreman sigurno. Ne idem na prekid, ali ako se desi, još bolje. Hvala ti Darko, mi jedno čekamo 19. februara. Hvala tebi, pa se čujemo uskoro još sa nekim novim informacijama. Hvala. Pozdrav. Ćao. Ćao.